Dobro večer, dobrodošli u Freshmakers. Ova emisija biće posvećena poznatoj vračari gospođi vidovitoj šljivi ili šljivki. Idemo sada kod nje. Ajde Šumete. Evo stigli smo kod nje, ovo je njena prostorija, ovo je njena kuća. Sad idemo da bi... What the fuck? Evo, krenulo je, znači gasim lampu i mora da... verite meni tremu. Evo, ušli smo u prostoriju, sad da vidimo gdje treba da idemo, jer prvi put sam ovdje i verujte mi, nije mi ni malo lako. Idemo dalje. Šta je ovo? Vidi ozove filme, brate. Opet sam ostao bez svetla. Kako će to muzika čuti? Ćemo se... Ostavite s nama. Ajmo Šuvenko. Koji ste bili kurac? Pa mi smo došli... Ajde već sedi dole! Neko da? Dobro, sedam. Ja, sve su. Šta se usro, mali? Pa... Nisam se ustro. Ja sam... Stani bre! Šta mucaš koji kurac? Slušaj bre ovamo. Zašto si ti došao, znaš ili ne znaš? Pa ja sam došao da postavim 3 pitanja. Znam ja za koji si ti kurac došao. Nego je mali, što se ti prvo ne predstaviš? Pa... Ja se zovem Dragiš. Pa znam ja kako se ti zoveš. Nego te zebam. Nego Dragiša, šta ste da me pitaš? Mali, idu pored svetlo. Tako da pričamo ki ljudi bre. Sad možda postavиш pitanje. Ja bih da vas pitam koliko se dugo bavite ovim poslom, kakvo iskustvo, da li imate neku zaradu od ovog posla i da li se planiraju neke škole u tog tipa, to što vi radite. Jeli bre, si ti došao nešto konkretno da me pitaš, ili da me zajebavaš ovdje? Šta si mi prvo pitao koji kurac? Prvo, kako se zovete, kažete nam nešto o sebi. Šta ima koji kurac da ti kažem bre? Ja gledam u karate, u pasulj, u čarape, u šta treba. Pričam ljudima istinu i samo istinu. Ne zovu mene za džabe vidovita šljiva. I znaš zašto me zovu vidovita šljiva? Pa ne bi znao da vam... Pa sad ću ti objasni mali. Ovako, znaš kad te neko napuca, pa imaš šljivu na oko. Pa ne vidiš kroz nju. Ja vidim kroz šljivu na oko. Ti jasno mali? Savršeno mi je jasno. Dovoljno ste mi rekli o vama. Sada bi vas zamolio da krenemo na konkretno pitanja. Ima 3 komada, znači 3 pitanja imamo. Prvo pitanje, znači krenut ćemo redom. Prvo pitanje je 2012. Ovako, to pitanje mi postavljaju stalno. Ali ajde, za tebe ću da napravim specijalnu priliku, pa ću gledam u pasulj za to. Ti jasno? To je stara vračbina, gledanje u pasulj. Nemoj da snimaš ovo. To ne sme se zna. Dobro, snimit ću vas. Kako se stavlja u pasulj ruke, uzmeš 14 zrnci od pasulj. To je stara vračbina. I onda uzmeš i onda pomirišeš. Da li mirišu na dedina jajca? Dobro je, mirišu. I onda uzmeš. Jebem ti leba ko mi ukrojan pasulj. Ček.
Le, jedan pasuljk je pao ovde, drugi pasuljk je pao tam. Pa ovako ne treba da bude. Smak sveta će da bude. Sve će se završi. Samo to da ti kažem. Da li je to 2012. ili možda ranije? Ne mogu sad ti kažem, kad bude bilo ću ti raknem. To je bilo to prvo pitanje. Sad drugo da mi ga postaviš. Drugo pitanje je što se tiče nas Srba i Srbije, kako će biti situacija, pošto je, kao što vidite, loša situacija u Srbiji, sve ide naopako, zlo je naopako. Ako bi mogli da nam kažete nešto više, kako će biti situacija, kao što sam vas malo pre pitao. Nego sam ti kažem pri toga da ti odgovorim, ovo će ti košta 1000 marke. Ovo bre. Svako pitanje drugo još 3000. Dobro, Znači po 7000 za svako. dobro, platit će to. Ne znam ja, mene boli kurac sam da se plati. Posle će vam... Čuti bre! Dobro. Za drugo pitanje će gledam u karti sad. To su karte plastificirane. Ajde, izaberi jednu kartu mali koju hoćeš da bude. Mogu bilo koju? Možeš bilo koju. Evo, izabrat ću ovu. Čekaj, pardon. Možeš da mi pričaš, zapamti. Vidjeli su naši gledaoci. Tu da vratiš. Evo. Sad uvatiš i ti sečeš ovo. A kako? Šta bre, kako? Nekim nožem ili... No kakav bre nož bre? Slušaj bre, mali bre! Mene zajebavaš ti ovdje! Ruke da uvatiš i da sečeš. Pa tako kažete, i stvarno svi sam razumeo, gospođo. Evo, ovako. Tako? Ali sam dobro radio. Jesi. Ti dobiješ 5. Izvini. Evo sad ću ja da ti pokažem tvoju sudbinu. Evo, samo da nađem. A tvoja sudbina je bila u Džokera. Jeste, a kako? Ali kako? Tvoja sudbina je uvek u Džokera. Nikad ne smije da budu drugu kartu. I šta to znači? Šta si me pitao koji kurac beše? Pa pitao sam vas kako će situacija biti u Srbiji, pošto su već krenuli neredi povodom hapšenja mladića i ostalih begunaca ili heroja. To su za nas Srbe heroji. I sami ste vidjeli, gledate sigurno... Ne gledam ja bre ništa bre. Ja gledam samo u karte, u pasulj, u čarape, u muda ako treba. A ne gledam u televiziju. Kako će vreme budu u Srbiju? Jebem ti kosti. U Srbiju neće ni da bude vreme. Sutra vreme će da bude mestimično oblačno, sa malo sunce. Možda padne i sneg. Ne znam ja, znam ja, ali neću ti kažem. Ako ti prebaciš na sledeće pitanje. Evo odmah. Nemojte, molim vas, više mi pretite. Dobit ću srčku. Treće pitanje bit će da li će se ono globalno zagrevanje koje ljudi zovu Grand Show ukinuti i šta će biti što se tiče njega. Jeli mara, ti Grand ne da slušaš, a? Ja, pa ne znaš ti koja je to muzika. To je mnogo jebačko pitanje. I za to treba neke nebeske sile se pozovu. A to nije ni jeftino, a ni lako. Ček se opremim ja prvo. Za to treba se mete zajeban zaštitni materijal, to su nebeske sile, to kad prizivaš puca na sve strane. Moram da vas pitam nešto, kažete da je opasno, a kako ću ja, da li ja imam neke, da li ću ja se zaštiti nečem? Jo bre mali, dobro me podsjeti. Znam malo da zaboravim, ti mora da meteš ovo. Ovo? To. A kako da stavim? Meti bre kako hoćeš bre, sam nema me smara, stavi bre to zlato da ti bude ispred, stavi ga ko kragnu. Ovako? Pa zlato napred bre! Evo stavim. Tako, Evo, meći ga. A dobro sad, jeste? Odlično. Hvala. Sada treba se zaštitim ja. Treba se izvadi bre nešto zajebano. Ovo jebem ti lukavicu, kad jedem ovaj luka pa mi porasle luke. Čekaj da kurac te vrate bre, čekaj! Tu da dođeš malo. Kad ne nosi drugu rukavicu, a koga jebe nek ne umarem?
Ne čuješ? Ne čuje se najbolje, bre, Radovice! Se približi zvoku da ti jebem ti la... Čekaj da te kanališem malo, jebem ti... Jebem ti, Radovice, za malo stane kod tebe, bre! Ček, mali se povratimo. Ujebem ti naporno, ovo su ovi mrtvaci da pričaš. Ček, mali se povratim pa ću ti ispričati šta bilo. Ojsa, domaća. Udri ti jednu, dobro je. O, pa ne bi, ja ne smijem. Jebem li ti si došao da nećeš da piješ? Zvizni jednu. Samo jedan. Ma jok moj kurac da piješ, drve to bre tebi bio. Gdje smo stali? Tako se kere brečeš. Pričao se ja sa Milojicu, brale. Rekao mi on sve šta bilo. I? Zaboravi se. Čekajte, ja ništa vas ne razumem. Pa šta kako vas ne razumeš, bre? Ja... Bilo nešto, taj grand, to će da umru svi. Ne do Bog, da slušamo muziku. Mislim dao Bog, to nije muzika, to govna, bre. Milojica, ćuti, bre, ven ti mater kad ja pričam. Znači, to će da izumre sve. A ako Bog da, pre smak sveta. A ako ne da Bog, onda još ranije. Aha. E sad se raskustranom izune pare. Ali, dobro, nije problem, platit će to Freshmakers, čitani sve, znači televizija Freshmakers čitani. Šta ti meni Fresh kurec pička materina, bre? Hoću ti da platiš, da te ne bi izrešeto ovdje ko govno. Dobro, nemojte gospođo, pa ja nisam, stvarno, Šumenko! Šumenko! Izvinite, ovdje... To je bilo to, malo smo se zezali. Eto, vidite. Nije. Crkli smo, No, mene boli grlo od dranje. A mene smeha. Kako će da se čuje, ne znam. Za kraj samo da vam postavimo pitanje dana. Pitanje dana je da li vi verujete u te crne mađije i te vračare i te čmarove. I to je to.